Smena Aleksandra Jabranovića već izvesno vreme centralna je tema u političkom životu Kosova i Metohije. On je u utorak razrešen dužnosti ministra za povratak i zajednice, a naučni saradnik Međunarodnog instituta za politiku i privredu, Nenad Vasić, upozorava da predstavnik liste Srpska u vladi u Prištini nije jedina osoba odgovorna za dešavanje u Đakovici. Ono što je važno da se razume u ovom slučaju Jablanović jeste to da on ne može jedini snositi odgovornost za sve ovo što se desilo tamo. U tom kontekstu Vasić ističe da bi trebalo preispitati odgovornost i utvrditi propuste u radu ministara pravde i policije Hajredina Kučija iz Hendera Hisenija koji je najodgovorniji za propuste u radu zapravo njegovog sektora policije koji su bili odgovorni za sve one izgrede i e, proteste koje su se desili ispred e, crkve u sastavu Srpske pravoslavne crkve u Đakovici. Vasić smatra da zbog smene Aleksandra Jabranovića, predstavnici liste Srpska, u ovom momentu ne bi trebalo da izađu iz vlade i parlamenta u Prištini. Ali treba dati vremenski period od mesec dana da se sve lepo preispita, da se utvrdi konkretna odgovornost svih ovih ljudi koji sam pomenuo i ukoliko ne dođe do toga i ne ispita se ta odgovornost, onda mi ne trebamo da budemo u toj koalicijonoj vladi. O novo nastaloj situaciji u četvrtak bi u Beogradu sa srpskim članovima vlade u Prištini trebalo da razgovara premijer Aleksandar Vučić.